Evo nas u studiju, sa nama je naš prvi gost ovo jutro, gospodin Aleksandar Milićević, direktor regionalne privredne komore Niš. Gospodine Milićeviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, ja sam. Nije vas bilo u medijima dugo? Pa nisam ni bio tu. Niste ni bili u Nišu, da. Ne može ni da vas bude. Evo ste u regionalnoj privredne komori, juče ili prekiče bili izbori parlamentarni, dobili smo predsjednika parlamenta komore. Ko je predsjednik parlamenta komore? Pa predsjednik parlamenta privrednika regionalne komore Niš je gospodin Andrija Radojičić. Sigurno ga naši gledalci dosta znaju, on je osim toga što se bavi distribucijom u automobilskom sektoru, takođe je i ugostitelj, ima i deo proizvodnje, usluge u zdravstvu, svašta nešto. Čovjek koji je prepoznatljiv ovde u našem gradu. Ja sam ubeđen da ćemo mi zajedno uspeti dosta toga da promenimo u aktivnostima regionalne privredne komore i da ćemo napraviti zajedno sa svim ostalim članovima parlamenta koji je vrlo reprezentativan. Tu su skoro sve firme koje su značajne u ova tri okruga. Naravno da postoje još neke firme koje bi mogle da budu članice parlamenta, ali bilo je samo 45 mesta, nažalost. I koje je njihovo zaduženje? Šta će zapravo ta komora da radi? Parlament. Da. Parlament, pa on u principu ima nadzornu funkciju nad radom regionalne komore. Druga stvar je da on daje svoje članove za Skupštinu privredne komore Srbije, koja opet ima funkciju upravljanja privredne komore Srbije, tako da mi u ovom trenutku imamo pet članova Skupštine PKS-a. To je po teritorijalnom principu. Očekujemo da po granskom principu još neka privredna društva postanu članice Skupštine PKS-a, tako da ćemo imati do 10 članova Skupštine, što je jedan ozbiljan broj koji može da utiče u smislu formiranja politike i donošenja svih odluka na nivou države. Privredna komora, vi ste preuzeli privrednu komoru negde početkom ove godine? Tačno je 1. januara. Znači, to je privredna komora Srbije, sada komorski sistem Srbije funkcioniše na drugi način, ne kao pre. Znači, prosto napravljan je unificiran sistem na teritoriji cele Republike, što donosi određene, da kažem, stvari koje su na nacionalnom nivou omogućavaju privrednim društvima da se čuje njihov glas, što do sad nije bio slučaj obzirom na to da je postojalo 16 regionalnih privrednih komora i privredna komora Beograda, koje su dosta funkcionisale nezavisno i samim tim nisu imali neku mogućnost da utiču na republičkom nivou, na ambijent u poslovnom smislu. Mi smo onako bili malo ljuti kad je izmeštena komora iz Niša. Mislili smo da ipak treba Niš kao centar ovog dela Srbije da ima neko svoje telo koje će okupljati privrednike. Međutim, vi kažete da to nije toliko strašno i da će zapravo biti bolje za njih. Ne samo da nije strašno, nego upravo ono što sam malo pre rekao, jeste regionalna privredna komora izgubila svoj pravni subjektivitet kao i sve regionalne komore i privredna komora Beograda. Međutim, sa druge strane, došlo je do novih funkcija. Mi za neki dan počinjemo sa izdavanjem potvrda o poreklu robe, dakle, uvozno-izvoznih dokumenata i svega onoga što do sada privrednici nisu mogli da dobiju u Nišu. To predstavlja tako jedan vid decentralizacije. Takođe, Privredna komora Srbije kao celokupan sistem sada u ovom trenutku ima 12, učestvuje u radu 12 grupa zajedno sa predstavnicima vlade Republike Srbije oko izmene i donošenja zakona i podzakonskih akata i to već počinje da funkcioniše. Mi smo čak odavde imali par inicijativa koje su bile pozitivno rešene. Ne znači da će svaka inicijativa biti rešena, ali u svakom slučaju pojačava uticaj privrede, konkretno znači sa terena na zakonodavca kako da on poboljša zakonodavno rešenje, podzakonska akta, pravilnike, što god se ticalo u sistemskom smislu. Takođe, poboljšava mogućnost predstavljanja naših preduzeća u inostranstvu. Znači, Privredna komora Srbije u ovom trenutku organizuje na nivou godine, dakle, učestvujemo u 16 međunarodnih sajmova. Regionalna privredna komora ima svoje mesto, imaće svoje mesto
u regionalnoj saradnji, znači u zemljima koje su u susedstvu, ne samo regionalna komora Niš, nego Leskovac i Zaječar, znači mi ćemo biti zaduženi za saradnju sa Bugarskom, Makedonijom, sa ovim opštim državama koje su nam blizu. Pokrenom Kosovo i eventualno Severnom Grčkom. Tako da ova raspodela ovakva kakva jeste, možda su u jednom trenutku učinila kao neki vid centralizacije, međutim, mi ovde na regionu imamo punu slobodu da razvijamo naše aktivnosti, imamo finansije u skladu sa tim, naravno, kakve su finansije na nivou celokupnog komorskog sistema Srbije. Nismo oštećeni za ništa prosto i radimo i vidjet će se neki rezultati. Sam taj parlament o kome danas pričamo, koji je izabrao svog predsjednika i da ne zaboravimo isto i zamenika predsjednika parlamenta, gospodina Novicu Tasića iz Niša ekspresa, koji je stari komorski radnik, da tako kažem. Nekad bio i direktor gradskog saobraćaja. Znači, taj parlament i njegova reprezentativnost upravo treba da pomognu da regionalna komora Niš ima tu dodatnu snagu i da bude prosto na pravi način predstavljena i da, naravno, pruža te usluge koje treba da pruža. Komora funkcioniše, bar je funkcionisala tako što privrednici plaćaju članarinu, ali tako? Tako. Ona je išla komori, više ne, sada ide tom centralizovanom, ali ne Niškoj, ali je li tako? Pa oni vraćaju novac. Da li je to dovoljno za rad? Ranije, znači, se plaćalo na dva, odnosno u Vojvodini čak na tri mesta, pošto je postala regionalna komora, komora Vojvodine, komora Srbije. Sada se članarina plaća na jednom mestu i posle toga se raspodeljuje, naravno, u skladu sa tim koje koliko doprinose, u skladu sa potrebama i razvijenim aktivnostima te određene privredne komore. Članarina je uglavnom dosta manja nego što je bilo u ranijem periodu, iako je prethodno periodu bilo 4 godine dobrovoljno, ali manje i na onaj period kada je bila obavezna. Tako da gro preduzeća plaća iznos članarine do 600 dinara mesečno, što priznaćete nije neki veliki iznos, čak 2/3 preduzeća su oslobođena članarine ispod 20 miliona dinara prihoda u 2015. godini. Sigurno je da će ta odluka da se menja. To je nešto što je u ovom trenutku urađeno na taj način. Verovatno postoje i neka preduzeća koja su u ovom trenutku uplaćaju malo veću članarinu zbog toga što je došlo do promene te odluke. Vidjet ćemo u narednom periodu kako da to izravnamo, da malo možda bolje preraspodelimo kako bi svi bili, da kažem, zadovoljni, ali čak ni to nije toliko bitno. Ako vi plaćate članarinu i zadovoljni ste uslugom koju dobijate za taj novac, onda svakako nećete imati razloga da budete nezadovoljni sa tim plaćanjem. Ako nemate nikakvu korist, onda ni 5 dinara. Vam je mnogo. Jeste. E pa dobro, koju uslugu dobijete? Evo, vi ste preuzeli, kažemo, 1. januara, promenjalo se sve, više nije Niška, zapravo je pod republičkom kapom, dobili smo parlament, predsjednika parlamenta, zamenika predsjednika, verovatno ste seli da pričate u kom smeru i kom pravcu će komora Niška ići, u kom pravcu će ići, kako će ona pomoći privrednicima, šta će dobiti za tu članarinu koju plaća? A ja sam već počeo neke stvari, neke funkcije sam napomenuo, osim ovoga što sam rekao, dakle, vrlo je važna funkcija povezivanja između velikih preduzeća, ovih novih investitora. Mi smo svesni da u Nišu i u našem regionu, i u Prokuplju i u Pirotu, veliki broj stranih investitora se pojavio koji dobijaju i određene subvencije od strane države. I jako je bitno sada da naša manja preduzeća, znači koje mogu da im pružaju određene usluge, koje mogu da ih snabdevaju određenim repromaterijalom, da se uvežu s njima, da se tu stekne određeno poverenje i da oni postanu njihovi dobavljači, tako i da koriste njihove usluge. Na tom polju je nešto na čemu Privredna komora maksimalno misli da se angažuje u narednom periodu i mi na nacionalnom nivou imamo dane dobavljača, pokušat ćemo to da preslikamo ovde za naše lokalne, da tako kažem, velike firme. Već smo imali kontakte sa svim tim firmama, razgovarali smo na tu temu. Jako je bitno da naše firme shvate da prvo moraju da dostignu određene standarde, da su to firme koje su vrlo restriktivne po tom pitanju i da ne može bilo ko da dođe
u smislu bez određenog nivoa kvaliteta usluga ili roba da bude njihov dobavljač. To je jedan proces, već postoje dobri primjeri, što je jako dobro, tako da pokušamo, pa sad nije u redu da pričamo o jednima, drugi da je dobro, u redu. Ali verujte mi da postoje firme koje su počeli recimo do dolaska stranog preduzeća sa 100 radnika, sada imaju 400-500 radnika, ne samo jedna, nego nekoliko njih u grupacijama funkcionišu, ako vam kažem, samo hrana za radnike, recimo za firmu tipa Leone koja ima 5000 zaposlenih, pa je velika stvar da budete snabdevači, svakako da to podiže nivo ekonomije i multiplikuje taj efekat dolaska tih firmi, otvaranja nekih novih radnih mesta. Međutim, Privredna komora nekako okrenuta je privrednicima, onima koji rade, koji posluju, da im pomogne. Međutim, šta je sa onima koji tek počinju da rade? Da li imate i tu predviđeno nešto da radite vezano za početnike u biznisu? Pa mi generalno pružamo sve usluge privrednicima oko davanja informacija oko toga kako stoje stvari na tržištu, u kom pravcu mogu da razviju svoju poslovnu aktivnost. Naravno i početnici tu nalaze svoje mesto. Mi nemamo sredstva za bilo kakvu vid podstice, uopšte nismo institucija tog tipa. Tako da mi možemo jedino da im pružimo savjetodavnu uslugu, konsultantsku uslugu u smislu na koju adresu da se obrate i mi često radimo, imamo forume na kojima objašnjavamo, skupimo na jedno mesto, recimo skoro smo imali priliku da budu na istom mestu i ljudi iz RAS-a i ljudi iz Nacionalne službe za zapošljavanje, iz Fonda za razvoj, bilo je 50 firmi otprilike koje su imali priliku da se upoznaju sa tim šta, gde mogu da pokucaju na koje vrate da traže neki vid pomoći saradnje sa državom u tom smislu. Imamo nekog na vezi, dobro jutro, koja se nama ovog jutra? Uz veliko poštovanje vama, draga voditeljka, i poštovanje sadašnjem, kako da kažem, privredne komori, direktoru privrede, naše privrede, koja kreće se, kako se kreće, vidi se. Činjenica da je bila u lošem stanju, grad Niš je dobar za življenje, ali treba brže i bolje i brže da to, ja se nadam da vi, gospodin Miličić, imate iskustvo, ali verujte da ovu vodu dole u Toplici, znači izvor Viča, kao ljudi, ono je šteta za državu da onako ide. Par puta sam tamo, ja sam u prolazu, pa čisto je onako da se napijem i da vidim, ne ja, nego eto, kad pođemo tamo prema Kuršumni, ja sam iz sela Rudara, i verite, srce me boli za ono. Kako možemo, gospodinu Miličeviću, to da oplemenimo, da to narod koristi? Verujte da ono, vi sigurno i vi znate, ali tu bi bio jedan posteh za ovaj region, zašto je to došlo, mi znamo kako je išla privreda, tumbe, lube, prodavalo se, ko je šta zgrabio, ali ono prirodno bogatstvo, verujte, mislim, vi ste stvarno stručnjak, poznati, imate i priznanja i međunarodno i tako dalje, ali trebalo bi da se zauzmete i ekipa, bilo ko, samo da je u funkciji, neke i Turčinik je i Arapin ili, ali brate, ono je šteta. Hvala vam. Hvala vama što ste bili sa nama ovog jutra. Da li je to uloga komore, gospodine Miličević? Naravno da jeste. Tu konkretno gospodin je potpuno pravo. Ja sam baš u poslednje vreme putujući po regionu tako i posećići firme imao priliku da vidim kako to sada izgleda. To je žalosno. Evo imamo recimo primjer Problem vode koja se izuzetno dobro razvija iz istog kraja. Planinka firma koja radi taj posao. Nažalost, to je privatna imovina. Koliko sam ja upoznat sa tim, to je privatizovano u nekom periodu. Stoji zapušteno potpunosti. Ja znamo da je voda Vrnci nekada bilo vrlo poznata na nivou one Jugoslavije. Nažalost, kao što sam rekao, to je privatna imovina. Ja ću pokušati i vidjet ću sa drugim kolegama šta je tu moguće da se uradi, kako da nađemo nekog strateškog partnera. To jeste funkcija regionalne komore, između ostalog, ne samo regionalne komore, nego komorskog sistema Srbije, da dovedemo nove investitore. Mislim da bi to bila, da kažem, profitabilna stvar. Mislim da bi mogli da nađemo nekog ko bi se time bavio i ko bi proizvodio, flaširao tu prirodnu vodu.
Hajde da vidimo kako moguće da se nađe taj problem. Znači, potpuno se slažem sa gledalcem, to je velika šteta što ne funkcioniše. Pa, svašta nešto funkcioniše, ali valjda će profunkcionisati. Kažite mi, evo, od januara do sada 6 meseci prošlo, kako se vama čini? Hoće li biti nekih problema? Šta će vam biti najveći problem u radu, najveći izazov onako s kojim ćete se suočiti? Pa, kako da vam kažem, malo sam veći optimista sada posle ovih 6 meseci nego pre toga. Ipak mislim da se nešto dešava. Da li je to dovoljno brzo ili ne, svakako nije dovoljno brzo, u smislu treba ubrzati sve te procese. Grad Niš i ceo region zaslužuje svojom pozicijom i svojim mogućnostima ovde i univerzitetski grad da ima bolju ekonomiju. Na tome se radi, evo, doći će i novi investitori. Za mene lično najveći u stvari izazov, ne samo za mene i za komoru, najveći izazov za ovaj kraj, to je kako naći radnu snagu. Mi smo svedoci da imamo veliki broj nezaposlenih, međutim, postoje period u kojem ljudi nisu imali priliku da rade. Sad dolazi do reindustrijalizacije. U gradu Nišu i okolini će biti zaposleno oko 10.000 novih radnih mesta će se otvoriti. Imamo sreću da sad posle one, da kažem, radno angažovane industrije, znači gde su i primanja prilično niska, počinju da nam dolaze i firme sa visokom tehnologijom koja traže i visoko obrazovani kadar. Tu moramo da poradimo dosta i na tom dualnom obrazovanju o kome svi pričamo. To je nešto što smo mi imali, nešto slično prilike da živimo pre 30 godina, nažalost. Sve ono što nam se desilo dovelo je do toga da i nivo stručnjaka nam padne. Univerzitet, mi takođe imamo saradnju sa fakultetima, pogotovo tehničkog struke, i ja sam lično završio taj fakultet, tako da poznajem te ljude tamo. I najvažnije je da mi nađemo modus kako da obrazujemo nove kadrove, kako da one stare kadrove doedukujemo, kako bi mogli da rade u svim tim firmama. Znači, postoje firme koje u ovom trenutku imaju 600-700 zaposlenih, koje planiraju za godinu dana da imaju 2000 radnika, doći će nam Zumtobel, doći će IMI, doći će još neke firme koje traže radnike. Verujte mi da već u ovom trenutku postoji određeni vid konkurencije između nekih firme koje se otimaju radnike. Tu dosta pati naše domaće firme, mogu da kažem, zato što im strane firme uzimaju zbog možda veće plate ili boljih uslova rada. Tako da to je najveći izazov sa kojim ćemo mi morati da se susretnemo i da priznamo da je to tako. I sad kad to kažete u gradu koji ima 30.000 nezaposlenih, neko će da kaže, ma dajte šta ovi sada tamo pričaju. Šta zapravo mi pričamo? Da li nam nedostaje kadar koji je obrazovan zapravo? Da li nam je sistem školstva loš, obrazuje kadrove koji nisu potrebni, a ne one koje zapravo tržište, bilo evropsko, bilo svetsko, traži? Da li su nam ljudi lenji pa neće da rade? Ili su prosto otišli, nema dovoljno obrazovano kadra, jer su otišli u inostranstvo i tamo se nekako uhlebili? Šta je razlog zašto toga? Ja bih se sudio sve to. Aha, sve. Kao kada se neko pita ko ćete vino ili pivo, i ti kažete da. Upravo je sve to, mnogo je prošlo vremena, a Niš je počeo naglo da ima potražnju za radnu snagu, i to kvalitetnu radnu snagu. Znači, u poslednje vreme je otvoreno 8.000 radnih mesta u poslednjih 5-6 godina, što nije bio slučaj u prethodnih 20 godina, tako da, to što nam je industrija padala. Doći ćemo do novih 10.000 radnih mesta. Znači, školski sistem, kakav god da je, on je prilično inertan, nije moguće promeniti ga za jedan kratak period. To je ono o čemu smo pričali još pre 15-20 godina, šta će biti cena i sankcija i ratova i svega ono što se dešavalo. Umeđu vremenu svet je otišao u jednom drugom pravcu, mi smo bili zatvorena zemlja, nismo bili učesnici tog procesa. Sada se, naravno, evo imamo i aerodrom, otvaramo i kao država i ovde kao region. Dobro je da imamo tu mogućnost da vidimo šta se dešava u svetu, dobro je da postanemo deo tog procesa i naravno da će se to promeniti, samo prosto potrebno je vreme i to neće moći da se desi za godinu dana. I da krene da se radi, tako, i potrebno je da krene da se radi po tom pitanju. Da li vi kažete tamo negde da je Niš ima taj problem i da li vas slušaju? Prosto, da li je komora uključena u rešavanje ovakvog jednog problema? Kao što sam rekao, i sa školskom upravom
sa univerzitetom i na nacionalnom nivou. Kao što znate, Privredna komora učestvuje u tom donošenju zakona o dualnom obrazovanju. Imamo saradnju i sa privatnim univerzitetima, mislim, nije samo državni univerzitet tu, imamo i dva privatna fakulteta koje se bave edukacijom tehničkog kadra, da tako kažem, ne samo administrativnog. Tako da mi smo aktivni u svemu tome, imamo ljude koji su u samoj komori zaduženi za praćenje tog procesa za organizaciju edukacija. Učestvujemo u jednom međunarodnom projektu koji treba da počne za, mislim, tokom ovog meseca, gde ćemo čak imati i opremljene neke učionice koje će biti posvećene upravo obrazovanju kadru u automobilskoj industriji, na primjer, koja, kao što vidite, ima je dosta ovde u Nišu, tako da baš aktivno učestvujemo. Mislim da ćemo mi to prevazići. Srbija u poslednje vreme, zahvaljujući možda i nekim političkim dešavanjem u našem okruženju, jeste postala zemlja koja je vrlo popularna za strane investitora. Mi već sad imamo primere dobre prakse, što je jako dobro, gde vi imate situaciju u kojoj možete da dovedete nekog potencijalno stranog investitora, da ga predstavite drugim ljudima koji su došli ovde pre nekoliko godina, gde će oni da mu kažu da su vrlo pozitivni i da su se dobro snašli i imaju dobro saradnju sa svima, znači od republičkog nivoa do najnižeg lokalnog nivoa. Dobro, jer sada Privredna komora je dobila sve onako one upravljačke mehanizme koji su potrebni u parlamentu. Svi organi su postavljeni. Svi su postavljeni. I ko je neki prvi korak koji ćete zajednički da uradite? Pa, znate kako, upravo sve ovo što sam vam rekao, mislim, ne postoji nešto što mogu da kažem, sutra ćemo da sednem sa predsjednikom i da kažem to i to ćemo danas raditi. Mi nismo nepoznati jedan drugom, mi smo razgovarali o tome, naravno, i u prethodnom periodu. Tako da mi zajednički koncept koji, naravno, uz podršku celokupnog sistema komore, prosto treba da ga realizujemo, sve ovo o čemu sam malo pre pričao, i da u narednom periodu, znači ja se nadam do kraja godine, to sve profunkcioniše kako treba i da možemo da stanemo pred kamere, i ja i on, red i on da se pojavi nekad pred kamerama, da kažemo, iza nas je to, sad smo uradili u toku ove godine nešto konkretno, napravili smo, ako hoćete, intervjue sa privrednicima koji su promenili malo mišljenje o komori, ono još uvek nije pozitivno, još uvek se smatra da je to jedna sredina koja je malo zatvorena, koja je posvećena najviše sama sebi. Hoćemo da se otvorimo, mi obilazimo, ja i moji saradnici obilazimo firme konstantno, mogu da kažem da smo mi za ovih 6 meseci, 5 i nešto meseci, obišli sigurno preko 250 firmi u ovom regionu, što nije malo, priznaćete. Mi smo racionalizovali naše poslovanje u komori, više nema velikog broja zaposlenih, nego smo 17 ljudi radi u Privrednoj komori. Koliko ih je radilo? Pa bilo i 50, tako da sad je drastično promenjeno. Troškove smo smanjili uopšte, generalno ponašamo se vrlo racionalno po tom pitanju, tako da ne sme da bude primetbi sa te strane. Hvala vam puno što ste bili sa nama, čekamo onda kraj godine, pa onda vas i gospodina Davomira Dojčića ovdje da vidimo šta ste, da li je sve urađeno što ste planirali. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Aleksandar Milićević, direktor Regionalne privredne komore Niš, bio naš gost. Mi se selimo u Neomag, jedna zdravstvena ordinacija blizu Čaira, nova, pa ajde da vidimo šta sve tamo može da se uradi.